Zdravo svima! Danas ću da vam pokažem kako možete da napravite minut pogačice od instant pirea, preukusne, mekane i izuzetno brze. Najpre sipajte 300 ml toplog mleka u jednu posudu, pa sipajte jednu kašičicu šećera i unutra dodajte jedno celo jaje kao i 50 g margarina ili maslaca, zavisno šta imate. Dodajte jedno pakovanje suvog kvasca, tu ima 10 g, pa uzmite mutilicu i sve zajedno dobro promešajte da se svi sastojci jako lepo sjedine, pa na kratko ostavite posudu sa strane. Za to vrijeme pripremite 450 g brašna tip 500 i jednu malu kašičicu soli. Sve zajedno promešajte, a zatim spremite i instant pire. Ako imate kod kuće instant pire, predlažem da spremite ove pogačice jako brze. Ovdje ima 110 g instant pirea. Dodajte u smesu sa kvascem, pa najpre uzmite i dobro ovako zamesite, možete sa špatulom, tako je najlakše, i sjedinite ovu smesu sa instant pireom. Pretpostavljam da niste nikada spremali na ovaj način, veoma je brz i izuzetno su ukusne. A sada postepeno dodajte brašno. Ja sam dodala prvo jedan deo, pa sam uzela ovako malo da izradim sa rukama. Jako je ova smesa jednostavna i laka da je zamesite, neće vam se ništa lepiti za ruke, pa je sve izuzetno jednostavno i ovaj recept mogu spremiti i početnici. Dodajte i ostatak brašna, pa zajedno sve zamesite ovako sa rukama, neće vam trebati više od par minuta jer se sve sprema jako brzo. Stavite na vašu radnu podlogu testo, pa ga blago premesite. Vidite da se ništa ne lepi za ruke kao ni za podlogu. Tako da je ovaj recept izuzetno interesantan i ukoliko budete želeli da spremite neko pecivo, koktel za neko slavlje ili obično druženje, predlažem da spremite ovo jer vam neće oduzeti mnogo vremena, uživat ćete u pripremi, a kasnije i u konzumiranju. Kada ste zamesili testo, pokrijte ga sa čistom krpom i ostavite na kratko nekih 15 minuta. Za to vrijeme uključite vašu rernu na 200 stepeni da se ona lepo zagreje. Nakon 15 minuta naše testo je počelo već polako da nadolazi. Blago pomalo pobrašnite vašu radnu podlogu, pa uzmite i razvijte ovo testo u krug. Sada ću vam pokazati debljinu testa. Ja volim da pripremam malo deblje i veće pogačice, a vi naravno spremite onako kako vi volite. I sada uzmite jednu čašu, ja sam uzela jednu veću okruglu čašu koja će mi služiti kao kalup i izradite ovako krugove. Spremamo pogačice sa krompirom. Pretpostavljam da ćete se svi setiti verovatno vašeg detinjstva, kao na primjer ja. Meni je mama često pripremala pogačice sa krompirom kad sam bila mala, tokom vikenda. To je, da kažem, bilo pecivo koje sam jako često jela, možda i svake nedelje. A sada možete spremiti ovako veoma jednostavno. Poređajte pogačice na tepsiju u koju ste prethodno stavili papir za pečenje. Pogledajte koliko su savršene, mekane i koliko je jednostavno. Od ostatka testa formirajte ponovo lopticu, blago je premjesite, testo je sve mekše i mekše kako vrijeme prolazi, tako da ćete zaista uživati tokom pripreme i neće vam oduzeti ovaj recept mnogo vremena i pretpostavljam kada budete pogledali do kraja da ćete sigurno isprobati jer je ovo jedan od najbržih recepata da spremite pogačice sa krompirom. Izradite ponovo i ovo testo, pravim istu debljinu kao i prethodni put, jer kažem volim tako. Vi možete i onako skroz sitne, male, pa da imate više pogačice, sad to kako vi volite. Od ove smese možete da pripremite njoke, šufnudle, kao na primjer i knedle sa šljivama ili sa nekim drugim punjenjem, tako da je ova smesa veoma interesantna za pripremu i možete spremiti veoma lako. Izrađujem ponovo ovako krugove i vidite da je sve
Zaista jednostavno i toliko je savršeno ovo testo da vam predlažem da obavezno isprobate ovaj recept. Poređala sam u jednu veliku najveću tepsiju iz rerne naše pogačice. Prvo sam stavila papir za pečenje i sada ću da ih premažem sa smesom od jednog žumanceta i ovdje sam stavila malo maslaca. To sam sve pomešala i sada ću ih premazati. Vi ne morate premazati, možete ih i peći i bez toga, ali ja volim kad onako dobiju zlatno žutu boju. Odgore ću da pospem malo susama po svom ukusu, vi možete i nečim drugim, ne morate i ni sa čim. Možete odgore napraviti i neke šare ukoliko volite tako. I sada odnesite u zagrejanu rernu na 200 stepeni na pečenje. Vreme pečenja je u mojoj rerni bilo tačno 20 minuta, ali vi svakako pratite, možda će doći do nekih odstupanja u par minuta. Na kraju dobijamo izuzetno mekane pogačice. Pogledajte, ja ne znam da li kamera uspeva da vam prikaže, ja se nadam da uspeva. Savršeno su ukusne i izuzetno mekane, a priprema je toliko jednostavna. Obavezno ih čuvajte pokrivene da vam ostanu mekane i narednih dana. Ukoliko vam se ovaj recept dopao, lajkujte ga kako biste ga sačuvali. Napišite mi neki komentar da li biste isprobali. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.